Zato je pred nama predlog seta, kao što rekao smo, minimalnih uslova, bez kojih bilo kakvo formiranje vlasti na različitim nivoima, uključujući beogradske izbore, bi bilo nelegitimno, a bilo kakvi naredni izbori bi bili gotovo besmisleni, čak i ukoliko bi se građani odlučili da pod ovim uslovima na njih izlaze. Temelji vladavine prava i demokratije se zasnivaju na slobodnim izborima, to jest na slobodno izraženoj volji građana. I sve tri grane prava svoj legitimitet crpe upravo iz te volje građana i sve tri grane prava su na ovaj ili na ovaj način kasnije odgovorni tim istim građanima. Dakle, ovo je zaista neki početak bez koga ne možemo pričamo ni o jednoj drugoj grani vlasti dok nemamo utvrđene dobro ove izvore tih grana vlasti. Što se tiče odgovornosti, ja nisam imala uvid u sve krivične prijave koje su podnete, ali u veliki deo od njih jesam. I sa mog stanovišta tu je već prikupljeno dovoljno dokaza koji su dovoljni za procesuiranje. Dakle, većina ovih stvari koje su se do sada dešavale, koje su prijavljivane, su vrlo lako i jednostavno dokazive. Ulazak u jedinstvenu informacioni sistem Ministarstva unutrašnjih poslova se bukvalno može proveriti za jedan dan. Dakle, beleži se koji radnik policije je kog dana samo ušao da pogleda. Svaka izmena u tom jedinstvenom informacionom sistemu se beleži. I to na zahtev tužilaštva se takvi podaci koji i kog dana ulazio, koje izmene je vršio, se mogu dobiti bukvalno za jedan dan. Dakle, ko je overavao nečije potpise, a nisu njihovi, gde su ti ljudi tada bili, koji su dokumentaciju oni predlagali, se bukvalno može proveriti za jedan dan. Dakle, nema nikakvog osnova da sva ova tužilaštva kojima su do sada podneli krivične prijave nama kao građanima i kao javnosti ne daju ni jednu jedinu informaciju šta su do sada uradili i šta mi čekamo. Suviše je bilo situacija u kojem je u ovom društvu izostajala odgovornost i mi smo dobrim delom sada ovde zbog toga. Zato što se nije odgovaralo za krivična dela, za ono šta se činilo sa pozicije na kojima se to moglo učiniti i zato tvrdimo da se ne može ići dalje, pogotovo nakon ovako duboke ustavne i političke krize u kojoj smo dovedeni, između ostalog i krivičnim delima ljudi koji su ju učinili, ako se ta odgovornost ustanovi i ako se ne pokaže drugima, možda ćeš se provući neki put uz nekakve političke podrške, ali će doći moment kad ćeš odgovarati za to šta si radio. Politički ishodi koji proističu ili koji bi mogli da proisteknu iz tih i takvih izbora jednako nelegalni i nelegitimni. Evo, pred nama je 19. konstituisanje Beogradske skupštine i treba jasno reći da bi bilo koji pokušaj da se formira nekakva vlast na bazi tih i takvih izbornih mahinacija bio nastavak te nelegitimnosti. I to je takođe razlog da građani reaguju dodatno protiv procesa koji su direktna posledica 17. decembra.